priče. Čudovište iz Ohridskog jezera. Letnji raspust. Ima li šta lepše? Pa nema! Bibi i Bobi su zajedno sa svojim roditeljima otišli na odmor. A gde? Sad ću da vam ispričam. Bibi i Bobi su otišli na Ohridsko jezero. To! Plivali su, ronili, igrali svakakve igre i disali čist vazduh. Jedno popodne, dok su im roditelji sedeli u obližnjem restoranu, Bibi i Bobi su brzo pojeli ručak i otišli da se igraju na praznoj plaži. Sunce se spuštalo i sve je bilo mnogo tiho. A možda i ne. Bibi, hajde da se jurimo! Bibi, hajde da bacamo kamenčiće! Ha! Bibi, ja bih da plivam! Ama, Bobi, napolju je hladno, ne možeš sada da plivaš. Vidi, sunce zalazi. Ali ja hoću! Ceo dan smo plivali. Hajde da se igramo nečeg drugog. Hajde da skačemo sa mostića. Bibi, hajde! Bobi je trčao, galamio i nije obraćao pažnju ni na šta. Ali eto, sva ta buka nekog je razbudila. Bibi je stala u čudu i videla... Wow! Šta je to? Bobi, utišaj se! Psst! Dođi da vidiš nešto. Ali samo polako, da ne ode. Bobi je prestao da galami i doskakutao do Bibi. Oboje su gledali u neke okice koje su treptele iz jezera. A te okice su takođe gledale Bibi i Bobija. Zdravo! Ko si ti? Au! Pa to beše čudovište! Ali ovoliko slatko čudovište niste videli nigde. Bibi i Bobi su ostali bez reči. Zdravo, ja sam Bibi, a ovo je Bobi, a ovaj mali je Zazi. Zdravo, ja sam Despina, a zovu me Desi. Nemojte da me se plašite, molim vas. Ne plašimo se mi ničega. Mi se družimo sa zmajevima. Sa zmajevima? Stvarno? Ja nisam ovde videla zmaja. Pa onda moramo da te upoznamo sa mamom i bebom zmajem. Oni su naši mnogo dobri prijatelji. Tum, to je baš divno. Tum? Desi, ti živiš ovde u Ohridskom jezeru? Nisam znala da ovde u jezeru živi... Bibi je htela da kaže čudovište, ali u poslednjem momentu se ugrizla za jezik. Nije lepo da nekome kažeš da je čudovište, zar ne? To je uvreda. Da. Neko kao ti. Pa, niko ne zna da ja živim ovde. Ja se krijem već 105 godina. Znate, poslednji put kad sam izašla da se malo poigram s decom, toliko su se uplašili i vrištali od straha da sam odmah sronila. I do sad nisam izlazila na površinu. Pa to je baš tužno što si tako morala da se kriješ. Da, i postalo je još strašnije. Ljudi si počeli sve više da dolaze s decom. Plivaju, rone, voze brodiće. I sve mi je teže i teže da živim ovde, a da me ne otkriju. Nemoj da plačeš, molim te. Hajde, razveseli se malko. Smislit ćemo nešto. Dobro, razveselit ću se. Evo, setio sam se kako da se svi razveselimo. Hajde da se igramo. Da li možemo, molim te, da se popnemo na tvoje leđa i da zajedno plivamo u jezeru? Bobi! Psst! To nije lepo. Tum. Može! Hajde, brzo penjite se da vas provozam. Ali na kratko,
da me ne vidi neko. Ako me vide, postaće strašno. Ajmo sada, pa onda opet moram da se sakrijem. Idemo! I tako je Desi provozala Bibi i Bobija po jezeru. Vrr ovamo, vrr onamo. Koliko je dobro bilo! Moramo da se vratimo uskoro, da me neko ne primeti. Važi, Bibi je pala na pamet jedna sjajna ideja. Hej, Desi, čekaj, setila sam se nečeg. Znam kako da više nikad ne moraš da se kriješ. Desi, Bibi se setila da Desi može da se preseli na jedno mesto gde slobodno može da pliva i da se ništa ne sekira. U jedno malo jezero u čarobnoj šumi. Da. Tamo bi bila na sigurnom sa mnogo drugara. Životinje, džinovi, mama i beba zmaj i svi drugi neobični stanovnici čarobne šume. Ali problem je bio u tome kako preneti Desi do čarobne šume. Desi je mnogo velika. Ne može baš da stane u auto. Šta nam je činiti? Ali u tom momentu Bobby je dobio sjajnu ideju. Znam ja! Juhu! Bobby je zviždao iz sve snage. Bio je to tajni zvižduk koji su samo on, Bibi i mama Zmaj znali. Mama Zmaj ima odličan sluh. Odmah je čula zvižduh i za tren oka je stigla do jezera. A u međuvremenu, Bibi i Bobby su zamolili njihovog prijatelja ribara Raleta da im pozajmi jednu mrežu. I jao, kako je Desi bila srećna što se upoznala sa pravim pravcijatim zmajem. I tako, Desi je ušla u mrežu, a mama Zmaj je zgrabila mrežu svojim kandžama i visoko se vinula među oblake. Brzo su stigle do čarobne šume, a tamo ju je mama Zmaj polako spustila u malo šumsko jezero. Jao, kako su se svi šumski stanovnici obradovali što imaju novu drugaricu. Odmah su smislili gomilu novih igara koje može da igra i Desi, ali o tome ćete saznati u slikovnici Čudovište iz Ohridskog jezera. Od tog dana Desi je živela srećno u svom novom domu, a Bibi i Bobby su je stalno posećivali. To! Drugari, da li vam se dopala ova priča? I meni? Nego, malo sam se umorila. Idem da operem zube pa onda u pidžamu. Vreme je za spavanje. Družimo se uskoro uz novu priču. Laku noć.